sledi meč Darka Stošića i Rivzana Kunijeva. Po tri pobede imaju i Rus i Srbin, po 22 godine imaju. Ali je Rivzan Kunijev visok 193, rasnu ruku 190, težina 120 kg. Dolazi iz Dagestana i radi, naravno, za Gorec klub. Dagestanci su zaista u zadnje vreme postali strašno poznati. Nekoliko dagestanskih boraca je u UFC-u i to se bore čak i za titulu, koliko noćas jedan. Darko Stošić je naš odličan borac. S druge strane, velika težinska razlika. Rivzan Kunijev, borac čija je bazična disciplina Ušu Sanda, jedna od najatraktivnijih verzija Kung Fu-a. Pre prelazku u MMA bio je višestruki šampion Dagestana u Ušu Sanda disciplini, a osvoji dve titule šampiona Evroazije. Nastavio je uspešno i u amaterskom MMA, gde je dva puta osvojio prvenstvo Dagestana, a karijeru je krunisao osvajanjem svetskog kupa. S druge strane, naš Darko Stošić dolazi iz judoa, ali s obzirom da se već nekoliko godina bavi MMA, dosta je poradio na svojim i udaračkim tehnikama. Debitovao je na Tesla 2 turniru protiv Željka Sarića. Triumfovao je u tom veoma uzbudljivom meču. Darko Stošić, 21 kg je lakši od Dagestanca. Darko Stošić radi za Mozart MMA akademiju, ima tri pobede, 182 cm je visok, 186 cm je visok, odnosno, izvinjam se, ima raspon ruku 186. Pripreme za ovaj meč odradio Golden Gloriju, bezmalo najboljem evropskom MMA timu i K1 timu. Oni sada imaju, da kažem, svoju licencu, ali Holanđani su majstori što se tiče K1 i MMA. K1, kickboksa, MMA. Pogotovo K1, da. Ugao. Početak prve runde.
Dejan Tešić, sudija u ringu. Stošić odmah kreće niskim nožnim udarcem. Veliko iskustvo Darka Stošića u judou može mnogo da mu pomogne. Kako da nešto se vidi, evo, odmah je oborio. Promašaj Stošića, ali sada prilika. Još samo malo da izvrši okretanje Kunijeva i dobit će poziciju jako za udarce. Odlična je pozicija trenutno, da. Veliku težinu ima Kunijev, teško je iskontrolisati borca 21 kg težeg u parteru. Kontroliše stvari, za sad je odličan. Ne deluje Kunijev da je ugrožen u ovoj poziciji, ali treba očekivati uskoro bacanje. Jednom dosta veliki promašaj Stošića, no Kunijev to ne kažnjava. Brži je, dosta je brži Darko Stošić od svog protivnika. Preventivno Kunijev zadržava, da, dominantnu poziciju i tera praktično Stošića da u parter ide na sve četiri. Nema iz ove pozicije ništa za Dagestanca, ali vidjet ćemo da li će čistom fizičkom snagom uspeti da Stošić okreni i da ga baci. Desni kroše, nije velika cena koju je Stošić platio da bi izašao u ovu poziciju. Udarac. Odličala je guma. Od strane Rusa, sa obzirom na masu i na sve, ovo je zaista odlično. Nije ugrozilo Darka. Još jedan high kick. Direkt. Ohrabrilo je to Dagestanca koji sada već je dosta agresivnije na Stošića. Niski nožni, malo smiruje strasti. Dobar potez Stošića, treba toga više definitivno. Po stajnoj nozi protivnika. Treći put pokušava sada i frontalni kick, udarac direktno u telo.
dobro koleno, ali je promašio Punijev za malo. Sjajna prva runda. Sjajna prva runda, vrlo dinamična. I rekao bih da pripada Darku Stošiću, bez obzira na činjenicu da je možda poslednjih 40-50 sekundi ove runde pripalo Punijevu, koji je, rekao bih, prvim visokim nožnim udarcem po levoj strani osetio da bi tu moglo da prođe još nekoliko sličnih udaraca, pa je forsirao slične tehnike do kraja. Veliki pritisak vršio je Stošić, vrlo pokretljiv za borca sa 100 kg, a ovo su ti detalji kada je Dagestanac zaista lepo poljuljao Stošića. Izuzetno zanimljiva i dinamična borba s obzirom na kategoriju. Druga runda. Odličan high kick Rizana Kunijeva. Isto tako dobro low kick od strane Darka Stošića. Sjajan udarac desnom rukom. Napravio je varku nogom, kao da će krene na nožnu tehniku, a zada udarac desnom rukom. Još jednom po stajnoj nozi Dagestanca. Dagestanac sve više mora da misli na odbranu. Poprilično se crveni potkolenica Dagestanca, kao i Butina. Aj, kikove definitivno ima dobro Dagestanac. Dagestanac definitivno za svoju, da kažem, građu ima višak težine. Ne znamo da li je to trenutno, ali po njegovim visokim nožnim udarcima rekao bih da se jako dobro snalazi sa 120 kg. Još jedan niski udarac nogom strane Darka Stošića. Par slabih direkata je zato Ivan Kazaček. Još jednom karakterističan zvuk ostavljaju kvalitetni niski nožni udarci. Prednji direkt Kunijeva. Sada desni kroše, još i jedan. Samo to treba da forsira Stošić po stajnoj nozi Kunijeva. Stara kickbox tehnika koja je obarala i najveće šampione. Odlično, desnom rukom za malo je promašio, ali ipak ostvario je kontakt rukom sa licem Kunijeva. Darko ide na obaranje. Darko
ipak masu od 120 kg nije tako lako oboriti. Stižu saveti za Stošića da ide opet na niski nožnik. Definitivno tehnika koju treba da forsira. Tako je. Kada bude primio dovoljen broj udaraca, Kunijev neće moći da ima dobar oslonac. Više će razmišljati o odbrani te noge koji će sve češće dizati u odbranu, u blok. Dva odlična udarca Darka Stošića. Dominantna druga runda. Dominantna druga runda za srpskog borca. Možda malo i iznenađujuće za borca koji potiče iz judoa da u parteru ne forsira više, ali u stand-upu mu sasvim dobro ide. Naravno, radi adrenalin. A evo još jednom odličan udarac koji je zatekao potpuno Kunijeva. A rekao bih da je ovo put do pobede Darka Stošića, niski nožni udarac po stajnoj nozi, to će, rekao bih, dati najveće rezultate. Ako ne obori Kunijeva, a ono sasvim sigurno će sprečiti Dagestanca da se dobro kreće. Poslednja treća runda. Darko Stošić u belom šorcu. Rivzan Kunijev u crnom. Op, pokušaj high kicka od strane Rivzana. I dalje low kickovi u istu nogu. Čini mi se da je Dagestanac u ovom meču u situaciji da mora da juri rezultat. Zbog toga odlični saveti iz ugla Darka Stošića da ne žuri, da ne srlja, da pusti da Dagestanac dođe i eventualno napravi grešku. Odlični nožni udarci od strane Darka Stošića. Odličan udarac levom rukom. Nakon 12 minuta borbe, zamoreni su i Stošić i Kunijev. Vidljivo je to, ali za tešku kategoriju. Ovo je zaista meč visokog intenziteta, razmena visokog intenziteta. Ima još dosta, Dar, ima još dosta, samo lagano. Dobro je izašao iz ovog pada Darko, vrlo brzo. I dalje ide na
niski udarac nogom u istu nogu, levu nogu. Rizana Kunijeva. Tempom dosta mirnija treća runda u odnosu na prethodne dve. Opet još jedan nizak udarac nogom od Stošića. Nema razloga, naravno, Stošić da napušta ovu poziciju i taj udarac donosi mu najviše. Najmanje ga pritom izlaže riziku da dobije kontru. Sve teže hoda Kunijev. Kunijev da jakim tempom eventualno ugrozi Stošića. Već sam rekao, intenzitetom dosta mirnije. Treća runda daje priliku i srpskom borcu da se malo odmori i da pričuva snagu. Zadnjih 10 sekundi. Pametno određen meč. Uočena je mana Kunijeva, prednja stajna noga, na niski nožni udarac. Stošić triumfuje i dolazi do važne, velike pobede u svojoj karijeri. Mnogo, mnogo udaraca je Kunijev primio u svoju levu nogu. Raznovrstan meč u drugoj rundi. Videli smo mnogo ručnih tehnika. U trećoj, uglavnom fokus na niskim nožnim udarcima, ali u zbiru, rekao bih, jednoglasno za Darka Stošića. No, sačekaj, išao na neki jak direkt, stalno je zatezao. Možda neki malo sitni boks bi više. Jednoglasnom odlukom sudija pobednik je Darko Stošić. Kao što su i pretpostavili, dobio ovaj meč na poen. Pobeda broj 2 za srpski tim. Darko Stošić, četvrti trijumf u karijeri. Darko, ovo je bio veoma težak meč. Vidim da si low kickovima uspeo da zaustaviš Rizvana Kunijeva. Biću kratak. Ovo mi je četvrta pobjeda, idem dalje. Hvala puno. Zaista je bio kratak, ide dalje. Darko Stošić. Darko Stošić.